onda broj A da li bi ono išla na tu varijantu da posle budeš neka voditeljka na Pinku ili... Pa gledaj, to sam se oprobala, bila sam stvarno dobra u tome, ali ove, mislim da nećemo još Beograd drugo gledati. To sam ti sve rekla. Šimanovci možda hoćeš. Ali Beograd cijeli neće, tako da... Ono, uživajte dok sam još ovdje. Šta ćeš uraditi sa privatnim biznisom ako uđeš u Zagreb? Ništa, ja radim e-commerce, tako da nije bitno, to samo od sebe. Znači, stvorila si svoj biznis, mega uspešna od pobednica Zagreba, zaista. Evo kad vratimo jedino ti, možda Luna i ne znam ko je još uspeo da negde izgradi biznis i svašta nešto. Dobro, da, više njih složila bi se, ali ovaj, sada ja više gledam da opet držiš do tog morala. Posao može svako da napreći, malo više mnoze. Mnogo se prašine podizalo kod tvojih silikona, moram to da spomenem. Jeste, baš sam pričala o tome. Baš je, mislim, dobro, gledaj. I dan danas pričaju o tome. Tako. Ali su uživo potpuno drugačije. Pa nisu velike. Ne. Ne, taman. Nego ovaj... Spokenula se, da. Pričalo se da je simastija, nije simastija, zato što simastija dolazi kada se stavi ispod ove žljezde, a ovo ispod mišića, nego ja sam ovdje uska i onda sam skroz kao spojena, ja kad legnem one se odvoje. Tako da ljudi pričaju gluposti, meni su predivne. To stvarno me ne zanima šta drugi pričaju, a i muškarosti uopće ne žele. Kada si bila u Zadruzi, ona afera Zlatni kavez, to je toliko napravilo haos. Da li ti je to donekle pomoglo da se poistovetiš sa ljudima? Pa, ne da se poistoveti, nego vjerojatno ljudima pomoglo da se poistovete samo to, zato što vjerojatno je mnogo ljudi se našlo u istom situaciji. Stano, ja sam bila iskren, generalno, stvarno trebate biti iskren i bolje... I tebi je to baš donelo dosta. Pa nekako sam olakšala sebe, rekla sam sve kako je i onda ljudi znaju pravo istinu. I naravno da mislim da je to donijelo moju pobjedu, su vidjeli da... Nisi polirant. Da, nisam polirant i da sam iskrena, ali me to me ojačalo, zašto sam se ono gurila, sam se... Šta je ovo? Oko tebe sve je haos. Oko tebe je haos na svi strani. Molim? Oko tebe je haos na svi strani. Ja ne znam šta je ovo. Da popijem nešto, ha? Da se pridružim. Da se odvijem. Da. Dakle, a šta je sa kucom? Nešto je, jer ona sad sa zdravljim dobro. Kuci je bolje. Kuca je imala alopeciju i vidite kako me ovdje sve naraslo, tako da je bolje. Da, vidimo da sad je raspoložen i najavio te prvo. Prvo smo vidjeli njega pa tebe. Da, pa onda mene, da. Dakle, eto, možemo te očekujemo i što je rekla si uskoro odlaziš iz sa ovih prostora. Šta ti je mama rekla kad si rekla mama idem na Pink? A pa ne znam ovdje, ne znam ona baš što je moje ovaj... Pa šta ćeš sad kada ona pročita ovo sve i vidi? Pa ko znao će pročitati? Kako će komentarisati? Pa... Sad ću Minju da zovemo za kome. A značiš, nemoj moram te neće se javiti, kaže zvali su me. Samo piše Srbija, ne javljam se. Ovaj, ne znam, vidjet ćemo ljudi, nemam pojma, gledaj, stvarno imam uvjete velike, tako da ne znam o če Pink. A jesi spremna da ostaneš baš svi 10 mjeseci, pošto govoriš odlasku? Ili da budeš kao Stanija. Ne, toliko sam snažna, ne mogu to pustiti, spremna sam da ostane 2 godine. Ali, kada bi mi dali da biram između zatvora i zadruge, mislim da bi mi lakše pao zatvor. Iskreno, imam 3 obroka. Uveli su 3. obrok što sam čula, jučer sam bila u Muri i rekli su mi Iva, bolje ti da uđeš u Zagreb, uveli su mi 3. obrok, jednak ja o tom. A sa kime bi bila u zatvoru? U zatvoru? Šta znam, bolje bi mi bila ekipa sigurno. Mislim da sam normalni u zatvoru. Definitivno. Mi ti želimo onda sreću da te vidimo u Sipanu. Hvala ti, samo ste divni. Hvala.